se taj talični tom jaše prerijom, daleko je njegov mili rodni dom. Luta divljim zapadom, kauboj talični tom, iz pištolja kada puca vrlo veštom rukom on pomaže narodu svom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, puca on, sreća ga večno prati na putu tom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, opšta je frka, Dalton ima kad talični stigne u grad. Bang, bang, talični tom, bang, bang, puca on, sreća ga večno prati na putu tom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, opšta je frka, Dalton ima kad talični stigne u grad. Veliki vojvoda. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, kauboj talični tom, kauboj talični tom. Vidite li onog usamljenog kauboja daleko od svog ognjišta? To sam ja, talični tom. Dogurao sam dalje nego obično. Preciznije, do glavnog grada. U telegramu piše da vlada vapi za nama. Stvar je hitna. A ja vapim za vodom i mekom travicom. Sačekaj me ovde, Jolly. Moramo da sklopimo dogovor sa velikim vojvodom Šašavim. Jasno? Gospodine ministre. Veliki vojvoda je oduševljen našim divljim zapadom, ali ne želi da potpiše ugovor ako mu ne organizujemo obilazak divljine sa vodičem. Jasno? Gospodine ministre. Veliki vojvoda! Dođite, talični, primit ćemo ga. Klanjam se. Ja sam kauboj talični Tom. Очень приятно, kauboj. Harašo, da. A njegovo veličanstvo, srećno za vas. Ko je ovaj? Ja, pukovnik Fjodor Budalov, pričati u vezi veličanstva. Gospodin je vojvodin tumač, a vi ćete mu biti vodič i telohranitelj. Jasno? Tako obučeno mu treba i telohranitelj. Ne razumete, talični. Neki neće da prezaju ni od čega, samo da bi sprečili vojvodu da potpiše ugovor. Ovde ima promaje, gospodine ministre. Izgleda da će oluja. Hajdemo odmah na put. Odakle želite da počnete putovanje? Od Bestrag grada. Njegovo veličanstvo želi da krenemo iz Bestrag grada. Od Bestraga? Pa to je leglo najgorih razbojnika divljeg zapada. Razbojniki? Da, to, harašo. Mnogo treba tom vojvodi da spakuje svoje krpice. Iskreno se nadam da će se bar pristojno obući. Evo dolazi. O Bože, o Bože. Talični, bum. Njegovo veličanstvo pita za sezonu polaska. Sezona valjda misli kada polazi voz. Za pola sata. Pođimo odmah, kočija već čeka. Koči, njet. Konji, da. Veličanstvo jašiti na konjima. Znači da nam kočija ne treba. Odvezat ću konje. Džiha, Jolly! Da, Đola. Recite im džiha. Hajde da požurimo. Kao da se opet sprema oluja. Polazak za Bestrag. Putnici uđite polazak. Hoćete li da bacite pogled na naš glavni grad?
Прекрасно je, прекрасно je. Veličanstvo, jedva čekati vaša divljina. Da, divljina, da. Bez brige, stižemo na vreme. Recite mu da se malo zauzda. Uzda, da. Da, uzda. A, do đavola, kad sam rekao uzde, nisam mislio na džolije. Đola. Ako me već jaši, neka mi bar upamti ime. Recite mu da smo tek u zaglavi, ne još bum bum. Da, хорошо, bum. Ajde ćemo jedan sat. I minut duže. A zašto sad stali? Da uzmu drva i vodu za voz. A hoću ja da uzmem za sebe. Kada je voz krenuo, mislio sam da je put pred nama čist. Loše sam mislio. Do đavola, balvani na pruzi, recite Vojvodi da se pazi. To je stari razbojnički trik. Da, razbojnike, divljački, zapadaj, da. Gle, Talični, razbojnici. Da, prepusti to meni. Da, odlično je, da. Pobjeda, da, pobjeda. Polazak. Šta sad, Talični, a? Bilo bi previše rizično da nastavimo put. Posle Negrada morali smo da nastavimo na konjima. A moje 600 čulo mi javlja da nas neko prati. Mislim da smo sada vrlo blizu Krdobrda. Ne vara me 600 čulo. Ta grmljevina nas prati od polaska. Hajde da požurimo, neće da nas stigne. Džiha, Džoli! Da, Đola, хорошо, Đola. Ovaj je beznadežan slučaj. A da probate možda sa džiha. Noć se spustila na Krdobrdo, a ja sam Vojvodu poveo u noćni život. Veličanstvo, očen ljubit muzika. Primećujem. Očen ljubit baljet. Da, please, da. Šta? Briši, to je moj posao. Čuo si damu, briši, ona tu radi. Radi, работа, да, хорошо, работа, да. Играй, да, хорошо, dobro. Hej, pusti ga, to mi je gazda. Mrzim špricer, uj. Kako vam je gazda? Grozno, ta raspojasana gorila, ali kada ga moji veliki vojvoda. Baš me briga ako je i kralj. Nema boljih bataka od mojih. Kad bi ga uhvatio, vlada bi mi dobro platila da ga vratim, a ti ćeš da mi pomogneš u tome. Sigurni ste da Vojvoda želi da nastavimo poštanskom kočijom? Moglo bi da bude opasno. Opasnost, da, хорошо. Vojvoda skazal da Krdobrdo previše tiha. Tiho.
A gde je bilo dok je grmelo? Znaš svoj posao, Laura. Zašto moram na put sa tim majmunom? Ti se samo pobrini da moj plan uspe. Zaustavite kočiju, ima li mesta za mene? 2. Prekrasno je. Džiha! Opet ona oluja. Za vas. Za mene? Veličanstvo, ne mogu to da primim. Veličanstvo insistira da uzmete, kaže, vi najlepši divljozapadni cvet. Niko mi nije rekao nešto tako lepo. A ja ne mogu to da mu uradim. Šta vas muči, madam? Pošto nam je lepa dama otkrila prljavi plan svog gazde, ostavili smo je da čeka drugu kočiju i započne novi život. Pripremi se, stiže kočija. O, ni makac ako vam je život mio. Hajde, Laura, izvedi vojvodu. Čekaj malo, pa gde vam je kauboj? Klanjam se. Ja sam talični Tom. Evo, predajem se. Neka se... Izgleda da nam predajete i vaše konje. Veličanstvo, vi jahati razbojničke konje. Da, konje, da. Hej, a to je protiv zakona. A kako ćemo da se vratimo? Uzmite kočiju. Džiha, Jolly! Dosta mi je. Idem da započnem novi život. Divna priroda, zar ne? Veličanstvo skazal, ne mnogo uzbudljivo. Da. Divno. Ja lipsavam, a njemu je dosadno. Ni koraka dalje, stranci. Samo posmatramo lepe predele, šerife. U ovim predelima se krije strah i trepet ovog kraja. Silni grubor. Silni grubor je najopasniji razbojnik u ovoj oblasti. Bolje da ga zaobiđemo. Zaobić? Njet. Veličanstvo odlučilo. Ili brda, ili nema potpis ugovora. Izgleda da nemamo izbora, šerife. Pokoj vam duši, gospodo. Ko je to? Izlazi i ruke u vis. I ti ideš u brda, stranče? Onda požuri, tvoji prijatelji su otišli ovim putem. Čega sve nema danas u brdima? Nastavili smo prema brdima i ubrzo naišli na trag opasnog razbojnika. Zato sam predložio drugi pravac. Ja, noga od razbojnika. Veličanstvo želi da prati razbojnička noga. A očigledno, oni su glasali drugačije. Namešteno glasanje, ja nisam bio na spisku. Spušta se noć. Dobro, ulogorit ćemo se ovde. Ja idem po vodu, a vi nađite drva za vatru. Da, oganj. Nema ih. A sad po hranu. Danima nisam ništa jeo. Malo ću da se okrepim pa ću ponovo da budem onaj stari silni grubor. Kavijar. Haringe. Ruska salata. Šta je ovo? Budilnik. To se ne jede. To policija hoće da me zaplaši dinamitom. Sreće mi natrag. Oluja prihadet, priha požar. Ja sam ta oluja.
Ja sam silni grubor, strah i trepet zapada. O, da, je to tak, razbojnik. Veličanstvo, srećno što možno pozdraviti lukava zmija. Da, хорошо, zmija, da. Šta si rekao? Da. Da, tako je govorio moj tata, pa mi smo zemljaci. Da, zemljaci. Da. Izgleda da je njihova cela zemaljska kugla. Kazačok na zapadu, ništa mi nije jasno. Veličanstvo zabezeknuto našlo divlji rod na zapadu. Susret sa vojvodom je potpuno promenio Gruborov pogled na svet. Potpuno ste izmenili moj pogled na svet, vojvodo. Idem i ja u glavni grad da započnem novi život. Juhu! Dakle, mogli bismo da se vratimo u glavni grad da potpišemo onaj ugovor. Njet, jeszcze njet. Veličanstvo rado videlo napad indijancov. To će da bude teško. Ovde nema nikakvih indijanaca osim ako... Čekajte me ovdje. Potražit ću indijance. Da, bum. Jedini način da udovoljim vojvodi bio je da nagovorim lokalnu konjicu da se preruši u indijance. Što? Da se naša konjica preruši u indijance? Pukovnik se smirio kada sam mu objasnio da je sve to u interesu naše domovine i da ćemo da pucamo ćorcima. Moglo bi da upali, Jolly. 7. konjička pažnja. Sa pokričom napred. Odlično. A sada glasajte svi za moj predlog. Ruke gore. Može li jedan napad za sat vremena, pukovniče? Ne brini, talični. Konjica uvek stiže na vreme. Veličanstvo veselo, ti nam pronašao indijancov. A kad će biti napad? Očekujem ga svakog trenutka. Tačno na vreme. Jednog po jednog, gospodo. Sreća što sam im uvalio ćorke. Da. Bum, da, хорошо. Vojvoda se odlično zabavljao, baš kao i konjice. Čak su im se i konji uživjeli u predstavu. Ali nisam bio spreman na ono što je sledilo. Još konjica stiže tačno na vreme. Da. Konjica? Konjica? A mi smo konjica. Možda su to indijanci prerušeni u konjicu. Šta vi radite ovdje? A šta vi radite ovde? Javili su nam da vi, crvenokošci, ratujete uprkos primirju. Ne breće mi se takvim tonom. Ja sam pukovnik Sila. Pukovnik Sila? Naređujem ti da odvede svoje ljude odavde s mesta. Objasnit ću ti kasnije. Konjica se povlači. Ishod bitke sada zavisi od nas. Moram do pukovnika da vidim šta se to događa. Štitite me, uhvatit ću to u poglavicu. Njet. Vojvoda strog, on sam ima tu čast. Ne! Spusti me, ugojeni stvore. Smirite se, pukovniče, za dobro naše zemlje. O, da. Veliki orao se predaje velikom vojvodi. O, da. Dakle, gospodo, preživjeli smo napad indijanaca. Sada se vraćamo u glavni grad da potpišemo ugovor. Njet, jeszcze njet. Opet ista priča. Veličanstvo tražit poseta na tragači od zlata prenatrag. U redu, još to i ništa više. Da. Sreća da smo blizu Zlatibora. Tamo sada nema žive duše. Veličanstvo snuždeno što nema ni jedan tragač za zlato. Pa znate kako je.
Kad nema zlata, nema ni tragača. Vodu da ni ne pominjemo. Vidjeli ste gdje su nekada živjeli tragači. Šta kažete da se vratimo i potpišemo onaj ugovor? Njet. Veličanstvo hoćet u rupu od rudnik zlata. Kako hoćete, ali tamo nema ništa da se vidi. Evo, gledajte, nije vredno pomena, a nije baš ni sigurno. Ja, kup. Nije kop, opasno je. Da, opasno. Da, хорошо. Veličanstvo, sačekajte mene. Njet, ti njet. O, dođe vola. Ode vojvoda i ugovor. Džihad Jolly! Iskreno se nadam da neću da se isprljam od grive do repa. Da, brzo, da. Brzo, Jolly! Dobro bi mi došla jedna lampa na glavi. Ne uzbuđujte se, ali pazite, ovo nema kočnice. Veličanstvo, kočnice, njet. Kočnica njet. Iskačite. Urušava se. Pobegli smo na vreme. Zoloto, da, zoloto. Ovo je zaista previše. Čak je i taj stari rudnik oživeo. Dođe vola, ko je to? To je neprijatelj vojvoda iz bivša domovina. Da, je tak špijun, da. Pa nadam se da je konačno odustao od posla. Narod je za trenutak dojurio na Zlatibor i tu stvorio perspektivan grad. Takvom gradu treba financijsko vojstvo. Nama lova, a vama hipoteka. Veliki vojvoda se vratio u glavni grad i potpisao onaj ugovor. Ali je i njega uhvatila zlatna groznica. Da, zlatna groznica zlata. A špijun? Pogodili ste. I on je otišao u glavni grad da započe novi život. Ja sam usamljeni kauboj, daleko od svog doma. Od doma daleko i stalno prema zapadu. A nikako da već jednom stignemo tamo. Taj usamljeni kauboj, daleko mu je dom. Usamljeni kauboj večno luta prerijom. Kauboj, talični Tom i njegov verni konj. Od Daltonove bande on brani narod svoj. Jaše kauboj Obrada Studio S, produkcija Delta Video.